Poštovani gledalci, nastavljamo dalje. Meni se na moje veliko zadovoljstvo pridružila poštovana Sanda Rašković-Ivić, potpredsednica Narodne stranke. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, još bolje vas našla. Kako ste? Evo, odlično, novogodišnje, praznično, spremamo se. Lagano. Da. Kao svi, tako i vi. Pa, da, nema neke razlike. Da, kupovina, jelke, kićenje, nanošenje stvari u kuću za pravljanje večere za staru godinu, ručka za novu, znate, svi se ponašamo kao da će život stati onako, vidim i moje komšinice i prijateljice, svi pričaju samo o tome šta gde ima da se kupi, šta da se donese, tako da je ovo u stvari jedan lep deo godine zajedno sa Božićem čini jednu celinu kada se porodice okupljaju, sastaju i kad nekako se svi savijamo oko svojih najdražih. Tako je. Ja bih voljela sada da popričamo malo o nekim drugim stvarima koje možda i nisu toliko lepe. Sumirala bih zajedno sa vama, tačnije, voljela bih da čujem vaše mišljenje 2017. godinu. Da li smo kao narod napredovali i ukoliko jesmo, u kojim oblastima jesmo i da li postoje neki propusti koji su se dogodili u 2017. a da možemo da očekujemo boljitak u narednoj godini? Meni je teško da dajem definiciju napretka i nazadovanja naroda zato što je to efemerna stvar. Mislim, ne možemo tako definisati napredak naroda, ali možemo da govorimo o nazadovanju vlasti ka antidemokratskim procesima. To je počelo odmah na početku, već sad godine koja nam je na izmaku. Sećamo se dobro one velike frke, da se kolokvijalno izrazim, oko kandidature Tomislava Nikolića i kandidature Aleksandra Vučića, koji je samo koji mesec pre toga se kleo, čini mi se, prošle godine u ovo vreme, da mu ne pada na pamet da će se kandidovati za predsednika, pa onda predsednička kampanja koja je bila prepuna prljavština, koja je bila prepuna laži, insinuacija, uzurpacije medijskog prostora, potom i sam život ljudi. Treba reći da je u prethodnoj godini gotovo 70.000 ljudi do 45 godina napustilo ovu zemlju, što je jako veliki broj. Da su penzionerima kobajagi podignute penzija, u stvari nije vraćeno ni na onaj nivo koji je pojela inflacija ako se gleda 2014. godina, jer evo sad u ovom budžetu je rečeno penzije idu 5%, a znamo da je život poskupeo za 7,1%. Prema tome nije dostignuto ni ono usaglašavanje sa troškovima života, i dalje caruje partijsko zapošljavanje, i dalje se dovode strani investitori koji drže ljude kao roblje na 20 do 25 hiljada plate, a neki čak i na 18 hiljada plate, što je stvarno strašno. A zato za uzvrat dobiju 10 hiljada evra po radnom mestu, i dalje imamo velike redove i waiting liste u bolnicama i dispanzerima. I dalje imamo ogromno nasilje na ulicama, i to nasilje u stvari sa stadiona, sa medija, iz politike se prenosi i na kuće i na školska dvorišta, iako evo ministar Stefanović hapsi dilere droge sve više i porodice su unesrećene narkomanijom oko koje suštinski niko ništa ne radi i ne pravi prevenciju za kojom ova država vapi. Nikad nije droga bila jeftinija. Strašno je to što možete... I nikada dostupnija. Dostupnija na svakom ćošku za 500 dinara, malte ne, kao jedna skuplja kutija cigareta može da se dobije droga. Evo, kada govorimo o izjavama, ministar Stefanović nedavno je izjavio da
iako se možda u medijima predstavlja da ima mnogo ubistava, zapravo smanjen je broj ubistava u protekloj godini i nije baš to tako kako nam se čini. Međutim, samo u posljednjih mjesec dana, evo ja sam juče u emisiji baš nabrajala, imali smo i Pančevo i neke opštine u Beogradu i zaista su se dešavali i te kao Niš, znate i sami šta se događalo u Nišu. Agresija je, znate šta, agresija je kao duh iz boce izašla još 90. godina, neko vreme je ona bila primirena u smislu društvene agresije, u smislu ovakvog reagovanja negde početkom 2000-ih, negde tako do 2010. je to bilo na nekom nivou. Posle je viđen blagi rast, međutim od 2012. nažalost od dolaska ove vlasti kao da je taj duh iz boce onako izašao u svom punom kapacitetu i imamo jako mnogo agresivnih reakcija. Pazite, mi smo imali prošle godine dva ubistva u Centru za socijalni rad. Meni je kao lekaru to poražavajuće. To mi je poražavajuće kako je to moglo da se dozvoli. Podhitno treba reformisati i socijalnu službu i zdravstvenu službu i uraditi ono što recimo imate u Italiji, a to su mali centri za mentalno zdravlje povezani usko sa centrima za socijalni rad u svakom kvartu gde se i roditelji i pacijenti i bračni drugovi mogu u svakom trenutku javiti bez redova kod lekara opšte prakse, uputa i ostalog da bi mogli da potraže pomoć ili savet. Evo sada jedno pitanje u vezi sa vašom strukom. Možda biste mogli da nam date dobar odgovor. Jer često se, osvrnut ću se na ta ubistva u Centru za socijalni rad i tako dalje, često se može čuti da ljudi kažu kada neko reši da ubije, on je rešio. Ne mogu mu pomoći ni institucije, ni naši apeli, ni tekstovi u medijima. Ne, nije to baš tako. Nije tako. Da vam kažem, nije to baš tako. A znate o čemu pričam, da uglavnom ljudi to govore. Naravno, nije to baš tako. Neko može da ima fiks ideju da želi da ubije nekog, međutim to je lečivo. Tom čoveku treba pomoći. Pored toga što treba raditi sa žrtvama nasilja, treba raditi i sa počiniocima i sa potencijalnim počiniocima. Verujte, je isto. Nije, znate, ja znam kako reaguje generacija moje majke, kako reaguju i neke moje drugarice, pa i ja negde onako nekad kažem, ajde, pusti, vidi, to je nakaradno, nema tu spasa. Međutim, nije to, to je ovako reakcija u afektu. Treba raditi sa tim ljudima, jer nekad vi uz pomoć lekova, uz pomoć razgovora, uz pomoć osvetljavanja situacije možete razuveriti nekog ko je rešio da se obračuna krvavo, u bukvalnom smislu te reči, sa svojom žrtvom. Možete ga razuveriti, ali to naravno ne traje 5 minuta. To je proces koji može da traje danima, nedeljama, pa čak i mesecima, ali ja mislim i višegodišnji rad je vredan jednog ljudskog života, nema te cene. Svakako, dakle, postoji način da se kao društvo izborimo protiv nasilja. Naravno, a pogotovo, pazite, pogotovo što kod mnogih i ubistava i premlaćivanja i nasilja vi imate dve stvari. Imate da se stvari rade u afektu, imate da se ljudi povedu za nekom trenutnom situacijom koja sad dominira i imate također da ljudi žele da ostave kao neki utisak da su jake face, da mogu da dominiraju u društvu i evo, recimo opet vraćam se na to da su iz škola izbačeni maltene u potpunosti i psiholozi i pedagozi kao neko ko nema svrhu. Zaista u dinamici kako živimo, mislim da je svakom psihologu, pedagogu pa i andragogu koji radi, mislim to je pedagogija za odrasle, mesto i u školama, čak i na fakultetima, jer deca imaju od
najbezazlenije treme do zloupotrebe lakih i drugih droga, preko neke svoje problematike ljubavne ili neke možda druge malo dublje, neki problem. I sad ako nemamo nekog ko će tu da im pomogne, da s njima porazgovara, onda to može da krene u lošem pravcu. Isto se odnosi i na veće sisteme, na veće firme. Mi, nažalost, nemamo više one firme koje su imale nekoliko hiljada zaposlenih, ali onda gde ih ima, tu bi trebalo svakako da se uvedu i ljudi koji mogu u prvim borbenim redovima barem da naprave trijažu, da čovjek može da se javi i da mu onda oni kažu, vidi, treba da ideš dalje, treba da ideš psihijatru, vi treba da idete psihologu, s vama ću ja par razgovora i tako. Čini mi se da su se građani malo osvestili da više nije tolika sramota obratiti se za pomoć kada govorimo o našem mentalnom zdravlju. Nije sramota obratiti se za pomoć, iako na tome još moramo jako mnogo da radimo, zato što još uvek ono ljudi kažu jao, ide kod psihijatra, lud je, i tako još uvek ima takvih stavova. Kao što je pre 50 godina ono bilo šta ćeš kod zubara i tako, šta ćeš kod doktora, bolest je sramota i tako. Danas se to polako menja, ali treba raditi mnogo na popularizaciji toga da je to sasvim jedna normalna stvar, da je nenormalno skrivati problem, jer da je psihička bolest i psihički problem problem kao i svaki drugi, kao gljivična infekcija, kao upala grla, kao bilo šta drugo što čoveka može da zadesi, ali ono što nedostaje jeste jedna šira služba koja bi mogla da pomogne građanima. Pa evo ja sada da iskoristim priliku da Narodna stranka u svom programu koji se tiče socijalne zaštite, ali i zdravstvene, jer to su delovi koji se međusobno ukrštaju i prepokrivaju. Ima i tu reorganizaciju zdravstvene i socijalne službe koja bi bila po kvartovima, tako da bi svaki kvart imao negde svoju malu zdravstvenu stanicu u kojoj bi svakako svoje mesto imao psihijatar, odnosno psiholog sa socijalnim radnikom. Sandra Brilića, ste kao stranka naklonjeni ženama, ali ne lažno naklonjeni koliko da se ispuni ona kvota da broj žena u Skupštini koliko je potreban, nego postoje forumi žena koji su oformljeni u svim gradovima u kojima se Narodna stranka i formirala. Da. Mi smo odmah napravili forum žena. Šefica foruma žena je gospođa Dijana Vukomanović. Ja sam isto uključena u forum žena zato što ja vodim odbor za porodicu, socijalna pitanja, rad i zapošljavanje, što je sve povezano naravno i sa ženama. I mi imamo i programe za posebne fondove za žensko preduzetništvo, neke porodične firme i tako, sad da ne otkrivam još prerano. Već vam onako polako uzimaju vaš program. Mislim, da vam kažem, neka uzimaju dobre stvari. Ja nisam protiv toga, ali baš ne smem ni sve ovako da iznesem pre nego što je sama kampanja počela. Jasno. Kada govorimo o kampanji, kako vam se ona, iako nije počela zvanično, počela je da... Dobro, kampanja blaćenja je kod nas permanentno, znate, kao ono što je govorio Trocki, permanentna revolucija, tako je kod nas permanentno blaćenje. Nažalost, od strane medija sve ide i sa... Sve je inicirano najvišim državnim vrhom i njegovim okruženjem, što je zaista poražavajuće, jer to je nešto što u pristojnim demokratskim društvima ne bi smelo da postoji i gde bi u stvari sam državni vrh i njegovo okruženje trebalo da predstavljaju branu takvim stvarima i da daju jedan sasvim drugačiji demokratski ton, ton pristojnosti, a ne ton propagandizma. Mogli smo gledati u nedelju šefa države Aleksandra Vučića koji je učestvovao aktivno u
u kampanji za Pećince, za Mionicu, za ove druge manje gradove po Srbiji i triumfalistički javio rezultate, pa je posle na godišnjem izveštaju se bavio u velikom delu, naravno, propagandizmom u redu, to mogu da shvatim i mogu da shvatim da on prikazuje sve ovo što je on uradio kao neki veliki uspeh. Naravno, za svaku stvar bih mogla da nađem kontra argument od spoljne politike pa do zapošljavanja, do tog nekog velikog suficita koji on javlja da u kome je država, naravno sa i dalje opljačkanim penzionerima, jer je bilo 14. godine uzet ćemo vama i zaposlenima u državnoj službi samo godinu dana, pa se evo to na četvrtu godinu već proteglo i ne vidi se kraja, a ovo, kažem, ovo podizanje plata nije čak ni vraćanje na staro, to je tek praćenje inflacije. Znači, nije vraćeno na staro ni blizu, nego je praćenje inflacije, što je negde eto najmanje što može da se uradi da narod ne pocrka. Ali svakako on je pored toga iskoristio priliku da ismeva i da blati opoziciju i svaki put kad ga vidim da nastupa nije mi ni malo žao i vrlo sam zadovoljna što sam u Skupštini sa još nekim ljudima držala onaj transparentnije moj predsjednik, jer on se pokazuje zaista da je samo predsjednik Srpske napredne stranke i građana koji su članovi Srpske napredne stranke i eventualno ovi koji su glasali nadajući se nečem i naravno koji su poklekli, nažalost, pod manipulacije, jer ako možemo za nešto da damo Vučiću orden, a to je orden za manipulaciju. Kakva je trenutna situacija u opoziciji? Možemo svašta pročitati ovih dana u medijima, ali evo, zanima me iz tog nekog vašeg ugla, možemo li da dobijemo prave informacije. Priča se da ste pregovarali, da je bio razgovor sa Draganom Đilasom, je li tako, da ćete ga podržati kao stranka? Mi ćemo podržati gospodina Đilasa kao stranka, zajedno sa pokretom slobodnih građana i još nekim manjim vanparlamentarnim pokretima. To je ono što je za sada. Mi se svakako zalažemo za proširenje tog fronta i za okupljanje autentične opozicije, a to je ona opozicija koja ne sarađuje sa naprednjacima ni na jednom nivou. Da, možete li da mi prokomentarište, evo danas se pojavila informacija Šutanovac, Tadić, Zoran Živković, drugi front. Da li je dobro da se tako opozicija razvodnjava na neki način? Ja bi više volela da postoji samo jedna kolona i jedan front i ja sam se zato zalagala i za predsjedničke izbore, zalažem se i zalagala sam se i za beogradske izbore. Što je bilo do mene, ja sam maksimalno uradila. Ja se opet nadam da bi moglo da dođe do formiranja možda dveju ili triju kolona koje bi na kraju bile u jednoj. Vidimo šta rade naprednjaci na čelu sa Vučićem, koji je njima zaista kandidat za sve. Evo, recimo, mi možemo da kažemo, naš kandidat je Dragan Đilas. Vole li ga, ne vole li? To je Dragan Đilas. Dragan Đilas će verovatno predstaviti svoje ljude na listi koji sutra mogu da budu njegov tim ukoliko mu građani budu dali podršku da bude gradonačelnik. Te će ljudi jasno znati ko će biti sekretar za zdravstvo, ko će biti sekretar za kulturu, ko će biti sekretar za prosvetu u gradu, ko će se baviti infrastrukturom. A vi kod Srpske napredne stranke imate Aleksandra Vučića, koji je kandidat za šefa države, kandidat za premijera, kandidat za svakog ministra, kandidat za predsjednika svake opštine u Srbiji, i ja ne znam, bez Vučića kao da nema nikog drugog.
Tako da mi ćemo tu, barem ja mogu da kažem za ovu našu koaliciju, imati, izaći pred građane sa vrlo čistom situacijom. Dobro. I neko možda kaže šta ste vi radili pre ovo ono, za to naravno za određene stvari će se naći odgovori ukoliko građani žele da pitaju, ali će ljudi znati za koga da glasaju, koga, kome daju svoj glas i podršku, ko će biti tim tog čoveka koji će koji se kandiduje da vodi ovaj naš dvomilionski grad kome želimo da vratimo zaista sjaj srpske prestonice. Ali bez jelki od 83.000 evra što je mnogo je. I preskupe rasvete i ovih fontana. Da, juče gospodin Boško Obradović baš o ovoj emisiji pričao o tome kako je možda ta novogodišnja rasveta i sve što se dešava oko nove godine najbolje tlo za pranje novca. Pa ne, to je fantastično tlo za pranje novca, to je sigurno. I ovo preslagavanje kockica po gradu i asfaltiranje asfaltiranog jeste takođe odlična platforma za pranje novca. Međutim, znate, ova priča meni malo kao psihijatru, ovako na simboličkom nivou, ovo ovoliko osvetljavanje kao da želi da taj mrak u ljudima koji postoji, ta depresija, to nezadovoljstvo životom. Jer ljudi su, ja sam gostovala i na nekim televizijama i sad povodom nove godine, pa onda ljudi ih, novinari intervjuišu građane i nekako vidimo da građani žive u prošlosti kako je bilo nekad ili se projektuju u budućnost i čekaju sa 2019. u 20. da bude bolje. Niko, ali niko, verujte, nisam ga čula da živi ovde i sada. Da je zadovoljan, neko kuka za svojom decom koja su daleko u svetu, neko kuka zato što mu je penzija mala, neko kuka zato što je bez posla, neko zato što ne može da dođe do lekara, ali uglavnom ta kuknjava jeste realna, ona jeste stvarna, to nije neka endogena depresija ili nešto isfantazirano kod ljudi, nego zaista postoje dobri razlozi za ovakvo reaktivno depresivno stanje u koje je naša nacija grupno upala, rekla bih. Da li kada slušamo predsjednika naše države, je to u tom intervju koji ste pomenuli. Na Pink televiziji sve je ružičasto. Sve, pa da, stiče se utisak da nam je mnogo dobro, da mi toga nismo svesni. Da, mislim, Pink televizija treba da nam osvesti to dobro, valjda da nas omađija. Kroz zadrugu ili? Pa kroz te neke svoje emisije i da nas uveri kako u stvari mi divno živimo, ali da toga nismo svesni. Vidite, mi živimo naravno dobro ako se to uporedi sa nekim afričkim zemljama, pogotovo onima u kojima besni rat. Ali ako pogledamo svoje okruženje, kako živimo, onda vidimo da živimo mnogo loše, mnogo lošije od svih bivših republika bivše SFRJ, gde je, eto, jedino tu Kaska Makedonija koja je imala ozbiljnu političku krizu i koja ima zaista tu krizu koja traje. Tako da smo mi sad na nivou Makedonije, a u stvari i Hrvatska i Slovenija, kad se pogledaju, pa i Bosna i Hercegovina i Crna Gora, koja stvarno nikada nije bila ni blizu Srbije, danas živi bolje nego što živimo mi. Prema tome nije to nikakva isfantazirana jedna ideja građana, nego je to zaista testiranje realnosti, jer oni vide kakva je realnost, a realnost nije dobra. Ima nekog na telefonskoj vezi. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Halo, dobar dan. Zovem iz Niša i gledala sam doktoricu u emisiji Posle ručka na jednoj drugoj televiziji i htela bi da je pohvalim. Do sada nisam imala prilike da je tako slušam na drugim televizijama i kamo ta lepa sreća da gospođa doktorica Sandra Rašković
na više televizija učestvuje, jer htela sam da kažem da toliko smirujuće deluje kao političar pod broj za mene, broj jedan, toliko smirujuće deluje. Ja da vam kažem, doktorice, pošto ste vi neuropsihijatar, da imam tu depresiju, imam 65 godina, pijem Eloriku, vi to znate, Tritiko za psihu, i neuralgiju, za neuralgiju mi dali pragiolu, magnezijum i nalgesin protiv bolova. Odem kod doktorice jer mi se javljaju nus pojave od pragiole, povećan apetit, pospanost, noću nesanica. Profesorka sa fakulteta me vraća i kaže: ja sam samo htela prijavim te nuspoje, jer 3 dana, 4 sam prethodno pila te lekove za neuralgiju. Ona me vraća i kaže: morate da idete u hitnu po uput da bi došli na pregled. Ne želim pregled, preključe sam bila. Samo vas molim da pogledate šta da radim dalje. Dobro, hvala vam što ste se javili. Ovako telefonski čisto sumnjam da možda možemo da pomognemo, ali vi delujete smirujuće, kako svi kažu. Zaista nemam običaj da preko telefona ordiniram terapiju. Mm-hmm. Morala bi da pogledam gospođu i njenu dokumentaciju i da porazgovaram s njom. Ali evo, to je gospođa ilustrovala na svom vlastitom primjeru, nažalost, ono o čemu sam ja govorila. Ja ne želim sada da napadam moju koleginicu psihijatra, profesorku iz Niša. Ona je verovatno užasno opterećena i ne može toliki broj pacijenata da podnese. Zato kada bi svaki kvart imao kvalifikovanog psihijatra, psihologa, mm-hmm, socijalnog radnika i druge, naravno, lekare i malu zdravstvenu stanicu koja bi mogla da radi sa ljudima, verujte bi, ljudi bi bili zadovoljni, nama bi mladi ljudi umjesto da idu za Nemačku, za Norvešku, jer tuđina nije laka, bez obzira što je tamo višestruko viša plata, mogli bi da ostaju u svojoj zemlji, rade i pomažu ljudima. Medicina je od najhumanijih poziva, bilo da se radi o medicinskim sestrama, bilo da se radi o lekarima, i svako od nas koji radi, naravno, radi za platu, ali ima još nešto, a to je zadovoljstvo od dobro urađenog posla. Vi ne možete imati to zadovoljstvo ako vi imate 40 pacijenata u svom sedmočasovnom radnom vremenu. Radno vreme ambulante, čini mi se, 7 sati dnevno. Vi ne možete prosto 40 puta da kažete dobar dan, pa kako ste, i da pogledate pacijentove podatke. To je previše. Zato je i zbog pacijenata, i zbog samog medicinskog osoblja, i zbog napretka ove zemlje, važno da se napravi takva jedna reforma zdravstvenog sistema. Mi ćemo se truditi da evo to počne sa Beogradom i da krene dalje i u druge gradove. Ja cenim to što je otvoren klinički centar, mm-hmm, u Nišu, ali evo, ovoj gospođi taj klinički centar ne znači mnogo u ovakvoj situaciji. Jasno. Da li je možda, da li su beogradski izbori početak kraja na neki način? Da li mogu da budu? Ja se nadam da će oni biti početak kraja naprednjačke vlasti. I mogu da budu vrlo lako, samo je potrebno da se opozicija dogovori. Ja opet insistiram na jedno jedinstvenom kandidatu. Mislim da bi to bilo mnogo bolje. Kako vi ne možete da smirite, pomirite te sujete? Pa šta ćete? Muškarci su vam čudo. Da, verujem. I njihove sujete su čudo. Tako je. Tako da treba, ali naravno, pored toga što ja mislim da treba da izađemo zajednički, treba da se dogovorimo o programu, programski, znači šta želimo, ko će tu biti, ko će tu šta raditi, i da krenemo zaista da razgovaramo s ljudima. Od štandova preko
akcije od vrata do vrata. Ja znam da to nije popularno i da se ljudima smučilo, ali mislim da opet s druge strane ima ljudi kojima znači kad im neko dođe i objasni im šta je to što on u stvari želi da postigne. Znam da nije lako za ljude iz opozicije da kucaju na tuđa vrata, da ih neko vrati, da ih ispsuje, ali to je sve deo posla, ne treba se ljutiti na ljude, treba biti samo posvećen i raditi. Da, veoma su posjećene tribine koje organizuje Narodna stranka. To je ono što se može videti, nažalost, samo po društvenim mrežama. Tako je. Nema nigde u medijima, ne možemo da vidimo kako je bilo u većim gradovima i manjim gradovima u Srbiji. Zaista, sale su prepune i to je neki pokazatelj da je narod željen nekih promjena, da je željen da čuje nešto drugačije od onog što nam se servira. Tako je. Recimo, mi smo imali sjajnu jednu tribinu koja je bila održana na Starom gradu, gde smo zbog uslova, jer posle onog požara i nesreće i smrti u diskoteci u Novom Sadu, onda se ne pušta preveliki broj ljudi, prosto ljudi koji su zaduženi za to neće da puste veliki broj ljudi. Mi smo imali, morali smo da vratimo jedno stotinak ljudi koji su došli da slušaju naše prvake. Moram da vam kažem da je gospodin Siniša Kovačević bio izvanredan i da je samo njega slušati kako govori, a i drugi naravno koji su tu učestvovali, i gospodin Jeremić koji je dao jedno uvodno slovo, gospodin Novaković i gospodin Cvjetičanin, naš bivši ambasador, su isto sjajno govorili, ali je zaista tribina bila tribina za pamćenje. To je bila tribina koja je mirno mogla da bude prenošena na svakoj televiziji sa nacionalnom frekvencijom, a da se ta televizija ne postidi i da gledanost bude velika. Ali upravo zato što je to tako, zaprečeno je i tako tu i tamo je bila samo jedna mala crtica i to je to. Je bilo negde u medijima bilo šta o tome? Koliko sam ja uspjela da ispratim, ne. Ne? Ne. Pa dobro, eto i to nam govori, pričali smo toliko o medijskoj slici. I to nam govori koliko još uvek taj medijski mrak traje, jer mi ne možemo da se oslanjamo samo na društvene mreže, na Facebook i na Twitter. Ja sam stara škola, ja volim da pročitam novine, ja volim da uključim televizor. Ja jesam na Twitteru, ali na Twitteru sam onako usput, a sve ono što želim da saznam i kako želim da saznam, volim kad pijem kafu pa mi šušti hartija novinska u rukama, kad uključim televizor, kad mogu tu da pogledam neku dobru debatnu emisiju, dobre vesti gde imate, gde nemate sve samo o uspesima, otvaranjima, nego gde imate malo možda i neku kritičku reč. Da, takvih vesti danas u Srbiji? Pa nisam pronašla. Da, pa ste gledali našu televiziju. Sem ovde. Da, da, dobro. Ali evo, očekujete li da će se pred izbore nešto promeniti? Da ćete kao opozicija dobiti ono što vam pripada, medijski prostor, da predstavite svoj plan, svoj program? Mi se borimo za taj prostor. Mi održavamo stalno sastanke, pišemo pisma, tražimo. Sve to sad liči na lajanje iza plota. Znate, mi smo potpuno ignorisani, ali prosto ne možemo da sedimo i da ne radimo ništa. Nećemo sad da uzmemo kuke i motike pa da sad idemo da napadamo medijske kuće da nas tamo puste. To ne bi bilo ni demokratski, ni pristojno. Ali postoji jedan trag da smo tražili, da smo se javili i da, naravno, da smo bili onako u velikom stilu izignorisani, ali mi ćemo to tražiti dalje, pa valjda ćemo dobiti barem ono osnovno vreme koje bismo mogli. Iako, evo, za predsjedničke izbore gospodin Vučić je dobio od celokupnog vremena 97%, a svi ostali su dobili ta 3%. Pa onda je tih 50 i nešto posto koje ima stvarno malo.
Malo, jel? Pa stvarno malo, s obzirom na uslove, znate, to je stvarno malo. Da šta očekujete zaista da će se dogoditi na beogradskim izborima? Obzirom na to da, evo, kada govorimo o medijima, zaista mogli se pročitati da je zavladala panika, to se oseti i među redovima u Naprednoj stranci od kada se Dragan Đilas vratio na političku scenu. Pa, jeste, zavladala je panika zato što oni njega percipiraju kao čoveka koji može da stane naprednjacima na crtu, naročito Aleksandru Vučiću, jer nemojmo zaboraviti da je on Vučića, Đilas, jel, do nogu potukao. Vučić je vodio listu za grad u dva navrata i dva puta je gubio Đilasa. Đilas ima rezultate, za razliku, recimo, od Siniša Malog. Znate, onda Đilas ima rezultate. Bilo mi je smešno pre neki dan kad sam pogledala Dragana J. Vučićevića na filmu koji je imao pravi napad besa koji je bio usmeren na Đilasa, na to šta je on sve radio, na most, na, ne znam, 300 čuda, a u studiju Pinkovom vi imate, kao što imate ovde ovaj, taj zid, sliku, vi imate ili Beograd na vodi, znači futur drugi koji nema veze, mislim, ništa od onoga što je tamo na slici još nemamo ni u najavi, ili imate takozvani Đilasov most, aha, odnosno na scenografiju most mislite. Da, na scenografiju, znači, ponos Beograda. To je Dobro jutro, tamo piše Dea i Sarapa i Đilasov most lepo i onda ispred toga, ispred to slike Đilasovog mosta, koji je postao jedan od simbola modernog Beograda, vi imate sad Vučićevića koji ima pravi raptus protiv Đilasa i onako najstrašnije moguće blaćenje. I sad moje pitanje je bilo za pinkovske propagandiste, pitanje kao psihijatra. Vi kad šaljete jednu poruku, vi onda morate da uskladite i onu zvučnu poruku sa vizuelnom porukom. Znači, vi imate vizualnu poruku, vi gle Đilasov most, a zvučna poruka je sve najgore. Gurate ljude u šizofreniju, mislim, gurate ih potpuno da ne znaju šta misle. Tako da je to ispalo, verujte, smešno. Da, nisam gledala to, ali... Pa ja sam samo malo pogledala, prosto da vidim, prosto kao psihološki fenomen sam to htela. Da vidim, nisam se nija dugo zadržavala, bilo mi je dosta, 5 minuta. Da, vi to možete stručno da procenite. Da. Šta je ono što u 2018. godini Narodna stranka može da ponudi našim građanima kako bi oni živjeli bolje? Evo, konkretno i najprostije rečeno. Što se tiče ponude koju, odnosno programa koju Narodna stranka ima, ajde da prvo krenemo od grada Beograda. Pre svega to je gradska železnica, odnosno laki metro i izgradnja toga, što je jako važno za zapošljavanje ljudi i za podizanje cele industrije, građevinske industrije same Srbije. Od vagona, šina, pa onda ljudi koji rade, inženjera i do majstora ili običnih radnika. Potom mi se protivimo prodaji PKB-a i želimo da od PKB-a napravimo jedan moderan kombinat, pravo hranilište Beograda i ne samo Beograda, nego i šire, što pruža mogućnosti za nova radna mesta i otvaranje čak i naučnih instituta koji bi se bavili i stočarstvom i poljoprivredom i laboratorija koje bi mogle da rade na proučavanju i unapređenju svega onoga što je vezano za stočarstvo i ratarstvo ovde u zemlji. Potom, to je naravno nešto što je meni lično jako blisko i drago, a nešto o čemu sam govorila, a to je reforma zdravstvenog sistema koja bi dovela do veće dostupnosti zdravstvenih usluga za Beograđane kroz ove male centre koje bi imao svaki kvart. Uz to bi naravno bila i socijalna pokrivenost, naravno besplatni udžbenici za đake,
mnogo veća pomoć penzionerima u novcu i ne samo u novcu, nego i u pomoć u smislu ovom što rade gerontodomaćice, ali jedna mreža pomoći koja bi bila organizovana za starije ljude, naročito u zimskim mesecima i u mesecima letnje žege kada za stare nije dobro da izlaze jer oni se i teško kreću, a imaju kardiovaskularne probleme. Potom je to naravno posebna briga o porodiljama, o ženama, žensko preduzetništvo. Imamo ideju da se smanjuju porezi za one porodice, odnosno one porodične firme koje imaju više dece. Mi naravno moramo da uskladimo svoj i naravno program u kulturi. Mm-hmm. Za njega će biti zadužen gospodin Kovačević i tu možemo da budemo stvarno mirni. On je recimo imao jednu sjajnu ideju. Njega su ljudi odlično prihvatili kao... On je imao jednu sjajnu ideju, a ta je da za svaki sat emitovanja nekog reality programa na bilo mm-hmm. kojoj televiziji treba da bude obezbeđeno jedan minut, znači za sat reality programa, jedan minut igranog filma ili serije. Mi želimo svakako da obnovimo domove kulture mm-hmm. i da obnovimo taj amaterizam u kulturi, jer to je u stvari ono što kako umetnost i kultura mogu da dopiru do ljudi. Naravno, ta porodična politika je također nama jako važna. Nega i pomoć porodicama sa više dece. Recimo, dobro, to se ne odnosi na Beograd, ali ja sam gledala jedan prilog na jednoj televiziji gde sam gostovala pre nekoliko meseci u jednoj porodici stomatologa koji imaju 10 dece. Uh-huh. Oni žive u Bačkoj Palanci, imaju u svojoj kući ordinaciju, ali plaćaju porez. Po meni, zaista ne da oni ne smeju da plaćaju porez, nego njima država treba da pomogne sve što im treba, jer je to porodica koja je izrodila 10 novih ljudi koje u jednom divnom duhu vaspitava i koji rastu ne kao socijalni problemi, mm-hmm. nego kao deca dvoje lekara. Naravno, ona mnogo manje može da se bavi jer su dečica mala, ima dosta male dece i beba, to su mladi ljudi, ali eto, taj suprug koji plaća porez na svoju platu, pa plaća porez na firmu, pa mislim da takvi neki slučajevi ne mora se imati 10 dece, ali mislim da za svako dete preko jednog treba dati neke stimulacije porodičnim firmama da one rastu. Dobro, važan je taj stimulans kada govorimo o negativnom prirodnom priraštaju i pričali smo o tome u 2017. godini baš u ovoj emisiji često. Važno je ono što kada se ljudi jave i postave jedno vrlo logično pitanje na kako ja da ja bih htjela da rodim decu, dvoje, troje, ne mogu, nemam ni za ovo jedno. Prosto to su... Ljudi nemaju posao, znate, i ne možete vi da kažete kako ljudima... Kako Martinović kaže, mnogo je smanjena stopa nezaposlenosti. Stopa nezaposlenosti je zaista smanjena, ali ona je veštački smanjena. Mm-hmm. Prvo, se ne otvaraju nova radna mesta za ljude koji idu u penziju. Onda drugo, 70.000 ljudi koje su radni ljudi su otišli mm-hmm. u inostranstvo. Onda imamo dalje situaciju da se računaju u zaposlene i oni koji povremeno i privremeno rade makar 1 u toku nedelje. Tako da to ja ne bih zaista nazvala zaposlenošću. A ono što se zaposlilo i što radi u nekim fabrikama za 20.000, ajde da ih nazovemo zaposlenima, iako ja nisam zadovoljna time. Oni koji mogu da budu relativno zadovoljni, to su ovi uposlenici partijski koji su dobili preko
Srpske napredne stranke ili drugih koalicionih stranaka. Ja, verujte, ni oni nisu zadovoljni. Evo, ja sam pre neki dan razgovarala s jednom devojkom koja kaže, dobila sam posao preko stranke, em im dajem novac, em me teraju da putujem iz Pančeva na Novi Beograd, da idem po zgadama, anketiram ljude itd. Pa da, dobro, oni ljudima daju posao, pa im onda uzmu reket, jedan deo plate treba da ide za stranku. A pored toga, jel, moraju da se bave partijskim aktivizmom i oni imaju i botovanjem. Tako da oni imaju... Tri posla za jednu platu. Da, imaju tri posla za jednu platu, ali imaju beskrajan ljudski resurs u ljudima koji... koji nemaju drugu alternativu. Evo, ta devojka koja je preko stranke dobila posao, nezadovoljna je. Ako ona ode, šta će dobiti? Ništa. Ona nema nikakvu alternativu. Ona nigde, bez obzira na svoju stručnost, ja sad ne znam koja je stručnost, ali ona nigde ne može da se zaposli. Ona jedino preko granice može da se zaposli. Ovde poslova nema. Jasno, da. Takvo je stanje u čitavoj državi. Ja se nadam da će se promeniti nešto u toj 2018. iako je to svega jedan dan nas deli od stare i nove godine, ali nekako moramo da verujemo, zar ne? Da će nam biti bolje da bi do promjena počelo da dolazi. Moramo da verujemo. Znate kako ona legenda, jelo, mit o Pandori i o njenoj kutiji, jedino je nada u toj kutiji ostala, sve ostalo je otišlo, a nadu je uspjela da zatvori. Evo, jedino je ostala nada. Ako prestanemo da se nadamo, onda ćemo zaista biti u dubokoj depresiji, jer depresija, dozvolite mi da vas malo gnjavim sa mojom strukom, jeste jedno trajno, kaže barem 15 dana u kontinuitetu, mora da bude tužno osjećanje, osjećaj besmisla i osjećaj beznađa. I da vas ne raduje ono što vas je radovalo ranije, ali gubitak nade. Znači, gubitak nade. Ako još izgubimo nadu, onda je to zaista simptom. Da, neka se zapitaju naši gledalci, evo ovo što ste vi izgovorili i da li se neko zapravo osjećao tako, pa eto neka na taj način možda pronađu snage da prevaziđu taj neki strah koji vlada u narodu za početak, pa onda i da prevaziđu te barijere i te neke fraze da su svi isti i da pokušamo eto zaista da nešto dobro i drugačije uradimo. Hvala vam što ste izdvojili vreme i ovoga puta za našu televiziju. Zaista želim vam sve najbolje u narednoj godini, kako privatno, tako i poslovno. Ja se nadam da ćemo se u nekim srećnim okolnostima svakako i dalje viđati. Hvala vama na pozivu. Želim da ostanete verni sebi, a našim zajedničkim gledaocima čestitam nastupajuću 2018. godinu, želeći im mnogo zdravlja i zaista bolje prizore života. Zaslužili su. Hvala vam u njihovo ime. Hvala i vama, poštovani gledalci, što ste nam i danas pružili vaše poverenje. Mi se ponovo vidimo i sutra sa početkom u 10 časova, onda mala pauza i vidimo se naravno prvog i drugog specijalne izdanja emisije uz jutarnju kafu, tako da nemojte da propustite priliku da se dobro provedete uz nas i u tim prvim danima 2018. godine. Hvala moje dragoj prijateljici Ivani Butik Max Sokače broj 2 Pančevo i hvala vama što ste, još jednom hvala što ste bili uz nas. Srdačno vas pozdravljam i želim vam da prijatno provedete ostatak današnjeg dana.